Protekla godina bila je teška za sva preduzeća za prevoz putnika. Ipak u javnom preduzeću Subotica Trans su zadovoljni s obzirom na okolnosti. Putnika ima znatno manje i sada, a tokom prošle godine bilo je perioda kada su zbog pandemije koronavirusa imali zabranu obavljanja delatnosti. To je bio snažan udarac za preduzeće. Međutim, nadaju se da će vakcinacija, kao i u ostalim segmentima života, doneti olakšanje i u ovoj delatnosti. Očekuju poboljšanje već za par nedelja. Pad putnika je evidentan, možemo slobodno reći da se radi čak o 50% od uobičajenog broja putnika, ali nadamo se da će sada sa početkom školske godine da se situacija popravi, da će sa poboljšanjem radnih uslova, da će, odnosno sa zapošljavanjem, da će ipak jedan deo preduzeća da ponovo počne na kupuje mesečne karte, da se njihove, da putovanje, dolazak na posao njihovih radnika oslone ipak na naše kapacitete, na naše mogućnosti. Pandemija je donela i neke pozitivne promene. Naime, donedavno je u preduzeću jedan od većih problema bio nedostatak vozača. Sada je situacija drugačija. Imamo dovoljan broj vozača i za sada je situacija stabilna, ne planiraju da odu, baš naprotiv, imamo čak i povećano interesovanje za zapošljavanje kod nas. Tako da s te strane možemo da kažemo da smo zadovoljni. I pored teške godine za nama, u Subotica Transu ne planiraju redukovanje linija, a da bi se delatnost odvijala neometano i u buduće, iz ovog javnog preduzeća apeluju na putnike da i dalje prvenstveno koriste elektronske novčanike kako bi se izbegao direktan kontakt sa vozačima. Pored toga, nošenje zaštitnih maski je obavezno, kao i održavanje fizičke distance.